Moram vas to pitati, evo, jel supruga žive, jel... Pa za mene ni umrla. Znači, A ona je niste u živa. dobrim odnosima, dobro, Ma nisam ja... nisam se vam ni svađu. Sama je otišla. Ja je ustao, otvorio vrata. Ona je otišla i... Ali ostavila je nju je ostavila... Ja mislim da je imala 12 mjeseci. Nije ni propuzala. Ona imala, ima svoj brak tamo. Neka živi svoj brak. Oni imaju oba dvije epilepsije. A samo što ova ima još jednu, jednu ovaj, malo blažiju, a ova ima jaču. Bilo je dana kad nisam imao, kad nisam gleba vidio 5 dana. 5 dana gleba nisam vidio. Kad sam imao sam ovu nogu, ali nema. Tako ispala situacija, ta ispala kaka ispala. Mali bujruma. Poštovanje, kako ste? Mirsade, kako ste? Evo, dobro je. Dobro je, mora se reći dobro, jel da? Pa mora se reći da nije mora. I kad nije, dobro je. Zdravo, ko nam je ovdje ovo? E, ovo mi je čin došla u posjetu. Dan, dva da bude, pa vada se vrati. Ja. Dijetu u čovjeku. Aha. Došla tu malo da vas pazi, jel tako? A dan, dva da bude i da ona mora nazad. Evo, da nam kažeš kako se zoveš samo. Ja sam Ševala Delić. Ševala. Mirsad, evo da se malo upoznamo. Reče, mora se reći dobro je, jel tako? Mada nije dobro. A. Šta je u pitanju? Kako ste mi? Evo, vidiš kako je. Ja. Ovo je u toku rata. Ovo je skoro, ja mislim, mjesec dana. Ja. Kako je osjećena i ona. A šta je bilo, evo, ovo u ratu, što je a, neko ranjavanje? Ovo je na, stao na minu. Ova noga, ona je 93. Tu sam nastradao za nju. A ovo sam neki dan, vjerovatno da je od tereta. S ove noge, nisam imao oslonca, pa nao prebacivo. Malo vam i šećer mi malo isto vibrira i on ide gore. Ja. Koliki je šećer od prilike? Pa imao sam šećer 26. Baš povelik šećer. Skroz veliki šećer je bio tada i posle spanio sam ga nekako. Ali sad ja mislim neđe oko 9. Mi je sad evo da se malo upoznamo, jeste rodom vi ovdje iz Kraljevića ili? Evo odavde. Duše nije u ovoj kući. Ovdje sam rodom i tu živim čitav život. Rekao ste... U ratu ste, jel tako, stali na minu, kako je to bilo, gdje? Eto, pa mi stavamo ovdje na pećini, kod nas je. Poštovanje, kako ste, jel vi trebate sad primiti neku terapiju, nešto? Treba previjanje. Ništa, hajde može, ovaj, sačekat ćemo mi. Rekoše nam ovi medicinari, znači svaki drugi dan dođu, previjaju ovako. S obzirom da kažu da je rana friška, znači kad je bilo ovo sad, operacija i... Pa mislim da je... Ima i papiri tu, 30. augusta, mislim da je... Kako sam ono operisuje onaj dan. E sad, da li je to zbog hladnog vremena, nije još zamlađila. Skoro da je na 2 mjeseca ima, ali nije sve. Pa Mirsade, kako je sad, evo, snaći se, mislim, do juče ste, evo, da kažem tako, nekako se snalazili sa jednom nogom, pa hodali, oslanjali se bilo na tu zdravu, evo. Bilo je lakše, duplo mi. A ovako sad,
Tad je, gledaš, da si spio tuđi od drugog zavisan. Probao sam neki dan stan u protezu, dan u staru, ali ne merem. A jel imate ove sad nove proteze da vam mogu? Nema, ne mogu da pravim, ovu sam pravio prije 2 godine, ovu staru što imam. Nju koristim za ovu nogu. Uh-huh. A za ovu ne spijem još. Dok možda, ja za mladi. Do maja tam najmanje, pa da 2-3 mjeseca, valjda i terapije one ići. Pa kako, evo, kako se snalazite? Rekao ste kćerka tu dođe onako kad može pomoći. Ona dođe, eto, počeo sam dobijati hranu. Uh-huh. Nema kome, nema. Dođe mi nekad i burađe, donese nešto da jediš, a ne mereš ti ni od koga očekivati. Kako je, tako je. Da vera se polako. Ja. Nekako, ko što kaže, ne možemo očekivati, evo svako ima svoje obaveze i onda bukvalno samo od sebe, jel tako, očekujemo evo šta možemo, šta ne možemo šta raditi. Može, bako, kad ovu invalidninu primim, podijelim struju, ovo, pa ostane nešto, možda neki 50, 100, nekad ostane iviće i tako da kupim u frižda namjernica. Da sad čekam kad bude došlo 10 i da opet nekoga, moram naći opet nekoga, da ga pošaljem dobe, kupiš, već sada mi treba. Pa hoće li komši, evo, makar to uradio da kupe za... Pa hoće, pa nekad ovako izomim ovoga taksistu. Uh-huh. On dođe ovde, jedan prijevoz naplati, drugi neće. Uh-huh. A ne mene nije sve, neće niko džabe danas, ništa da vozo. A dok je ona ovde, jutro sam je poslao, ali nisam imao dovoljno ko sebe, to sam imao ja sa poslom. I hoću sad da nešto da uradim, i ovo su mi napravili. I braća i komšije pomogle. Uh-huh. Eto, jutro se džemat iz... Ovo kuću, jel tako? Jutro se džemat iz Njemačke. Uh-huh. Donirao mi furnu ovo debe. Videli ste možda pozdrav? Jesmo, sad sam htjela pitati, evo. I sad, morat ću najvjerovatnije nju sutra posla da kupi one šumare. Da on, malo se grijem. Hvala Bogu, pa nije još hladno toliko, ma, pa nije, da treba pa, ložiti. Nisam ložio skoro šini bapu svega ovu već. Ja. Nije hladno. Mirsade, čime ste se sve bavili, što ste radili onako u životu, evo, dok se nije ovo sve... Sve sam radio, znači, šta sam mogao da radim. Nisam, znači, molio se nikome za drva, da drva uzimam. Sebi sam odem pa donesem, ako ne mere na ramenu, moram zakačim prilužu i polako vučim. A sad ne mogu, sad sam, znači, ne mogu nikad, znači, ne mogu, sve samo ovdje u kolicima, pa skoro mjesec dana nisam mak otale. Nikako, samo leži, gledaju plafon gore. A ne mere, ne smije, bojim se da se neću povrijeti, ako se povrijedim, još gore mi je. Ja, još veći onda belaj da se napravim. Pa jedno dva puse mi pao. I povrijedio ovaj kaj čovjek, kaj pao si. Pa ja moram otići da izmineš do WC-a. Ja. I izmaknu se ova kolica, ja bubnem od dole. E to sad, evo i ova sam kolica isto dobio od tuda. A nisam dobio, dao mi čovjek da se poslužim jedno vrijeme. Mm-hmm. A jel znaju ovdje u selu, u mjestu za vašu situaciju? Pa evo, rekao ste poslali s vami peć... Ko zna, zna, opština zna, zna, socijalni rad, RVI i udruženje, ovako, ne znam da li ko dalje znadi. Je li to sve do sada, evo što ste dobili ova kolica, evo ne znam da se poslužite, ovu peć, jeste još to neko nešto? Eto, peć, drva sam ja uzio za svoje pare, nešto sam para imao, uštedio pa i ovdje. Ja, nešto ste su... friško izbetonirano, ja. Tako to je sad da se možete koristiti. Pa to da mi je još samo goran da iziđem pred kuću. Ja. Da ja mogu, znači da iziđem gore i malo i nasunče da iziđem. Ja, malo da. Ne vrijedim i sve ovde. Ja. Ja, tako. Nekako čovjek bude još teže kad je zatvoren u 4 zida. Ja ne mogu zatvorenog prostora. Ne mogu ja zatvorenog prostora, jer ne ubitu. Pa nikad, nisam nikad volio zatvoren prostor. A mi sad rekao ste u ratu, 93. ste izgubili prvi puta, no koliko ste imali tada godina?
Eto ja sam 68, pa tam možda neki 26, 27 godina. Ne, nekako u najboljim godinama, da tako kažem. Šta ste do sad radili, do tad radili, eto, do te 90. Pa radio sam, do prije predratu, radio sam sa ocem u majstoruke, ovako pokućama, rade kuće, zidali, malterse, to, ja. Znači pravili kuće direktno ono. Ja, građevina, eto tako. Građevinac, ja. I onda kako je to se desilo, kako je se zaratilo, tu ste naletili ovaj, ovde, onda u šumi ili šta? Iz granata nisto, i brata jednoga udarila, njega je udarila ovako, ona je udarila, njega je giler, njemu isjekao skroz. On je bio 100% invalid i on je umro i on. Ja mislim da ima jedno 6-7 godina kako je on umro, najmlađi. Otac umrije, mati umrije, bove se dvije, pa udaše. Ova curica mi starija u bolnici. Mm-hmm. A imate još jednu kćerku? Ima još jednu stariju odave. U bolnici u Dujama. Mm-hmm. Ona je tamo na liječenju. I... Ja, ne može, ko što kaže, nije ni ona dobra da vama... Pa nije, nije dobra... Nije, seb, nije dobra u glavi. Ja. Ni sebi nije dobra. A šta ću? Jel imate još djece osim te dvije kćerke ili? Koliko ja znam, nema. Nema, samo njih dvije. Rekoše nam malo prije, evo, kažu Mirsad je takav, iako mu je teška situacija, ono još uvijek zna da se našali, ne. Da se nasmije. Na ja kad bi, ja ka bi bio, kad bi šuti, onda bolje onda i umrijet. Ja, mora se čovjek moraš, nekako nositi. Moraš, šali, veseli se i... Jer kad šutiš, ne, samo sebi stvaraš problem. Ovako malo se i pošali, pa makar i na svoj štetu. A moram vas to pitati, evo, jel supruga žive, jel... Pa za mene je umrla. Znači, a ona je živa. Niste u dobrim odnosima, dobro, pa, nisam ja. Pa nisam se ni svađu. Sama je otišla, ja je ustao, otvorio vrata, ona je otišla i... Ali ostavila, nju je ostavila... Ja mislim da je imala 12 mjeseci, nije ni propuzala. Ja. Ona imala ma svoj brak tamo, neka živi svoj brak. Ja. Znači vi ste i faktički morali sami odhraniti? Nisam sam, dok mi je mati bila živa i ona je umrla prije 2-3 godine. Uh-huh. Ja mislim da je 20. 2020. Ona je umrla dok, i ona je bi ostala sa mnom. Da nije bilo, ja ne mogu držati sa njima. Ja. Majd opet da je muško dijete, pa što ono rekao, onaj tu i tam, mora ga čovjek i okupati i oprati sve, ali žensko, ni mati mi da mi kaj, nije mater je bilo tu, zbog toga, ja. Ne bi mogu držati. Pa jel znate razlog zbog čega vas je ostavila, zbog čega je ostavila djecu? Ne znam. Tamo meni reče, ja kaj, ne mogu više da živim, ja ovdje ide mater. Jer hoćeš kada hoću, ja sam ustanem, otvorim vrata, evo ti reko ide. Ja. Pa ona ustala, gleda ovdje ovako. Pa što gledaš? Pa idi. Nisam je, da sam je udario, nisam. Da sam galamio, nisam. Evo komšije, sve znaju. Da nikad na nju nisam za galamio. Kaj ja ne mogu više, izvolim. A najželi vidim da se nije ostala onako malo, pogotovo ova nije ni prohodala, propuzala nije. Isto pomalo je puzala ono. E tad je nekako, ja mislim da je 14. mjesec nju i počelo prvi put zaboliti, a ona je bolesna. Aha, znači nije ni ona najbolje sa zdravom. A one imaju oba dvije epilepsije. Aha. A samo što ova ima još jednu. Jednu, ovaj, malo blažiju, a ova ma, jaču. I tako da... Ja, Mirsad, vjerujem, nije vam bilo lako, ko što kaže sve ove godine, eto, i vi sami bolesni, i onda sa majkom, evo, da odhranite dvije kćerke, evo, nažalost, nisu ni one sa zdravljem najbolje. A šta će? Kome god da se žališ, ne vrijedi. Jel imate kakvu, evo ne znam, da neku pomoć, da... Imam invalidninu.
500, ja mislim, neka marka, 520, 530 maraka. Ajde ti to pre sabura, je sad pita mjesec. Ja. Uzmem pomalo, uzmem koliko mogu, šta mogu, uzmem. Ja, što se može za te pare, kad se treba odbiju i računi. Uzmi pa ako treba, ako treba na dan, jednom jedi. Nemoj tri put jesti, jedi jednom. Da bi imao i sutra. Bilo je dana kad nisam imao, kad nisam hljeba vidio, 5 dana. 5 dana hljeba nisam vidio. Kad sam imao sam ovu nogu. Ali nema. Tako ispalo situacija, ta ispala kaka ispala. Bravo sam. Pišao sam u gdje, pa sam to jeo. A džaba što ti gdje, tuče, bilo je zamrzivača, svega. A džaba kad ti nemaš hljeba da jedeš. A uzmi na naš, bilo kako, bilo šta da jedeš. Uzi će vape, sve ne mereš bez hljeba. Ja, ne možeš se najesti jesti. A ovo vape? Drži si ti. Znači. Mislim da je teška situacija, ali evo da onako bar kažemo ukratko evo šta je potrebno, onako šta ti je najpotrebnije, jesu li to proteze, evo nova proteza bar za ovu? Ma eto vidiš ova sva kolinica, ovo mi je čovjek dao. Ako bude kakva došla druga, ako bi došla druga. Ja. A ovaj čovjek ako ne nešli ništa, ja bi ovdje poklonio nekom drugome. Jer ovo su pomalene za mene. Aha. Znači kolica su vam najpotrebnija da možete se... Da mogu, da mogu i da izjeti. I to vam motorizovane, ili tako? Da, i ovo da isto, i ovo isto na bateriju. Uh-huh. A hrana i ovo ostalo, evo kako? Jedino to je malo, to je za sad problem. Eto imao sam kada mi problem za peć. Eto, dođe malo prije, sad kad ste krećali, jer su oni taksisti, ona kad se krećali prema džami. Ja. Evo onda ona prodavnica, ono, evo tude če, to je džemat uplatio našim Njemačkoj i ovaj dovuko furnu ovdje. Svaka mu čast. To je sad, da li je jedan čovjek, da li je malo više njiha, kogoda je hvala. Kogoda je svaka im čast i hvala im, jest. Dosta znači, jel tako? Znači, puno. Hoćeš imat šta naložiti, jel ima drva? Pa uzeo sam, neki dan sam uzeo drva i narate, ono. Sad svaki mjesec pomalo davat. Ja. Uzao sam 4 metra. Čovjek je dovukao i sad ću da... Pomalo ću trebalo. Ja. Prvo što moram sutra, moram si izuzem krivu insulinar, ako ne bude bilo ja. Uvome. Ali eto Mirsa, da pored tih kolica i, evo ne znam, hrane i toga, vama je baš potrebno onako i da se neko brine o vama. Bilo, ne znam, pristali da vas negdje, evo, smjesti ili u dom ili negdje tako. Vjerujem da ne bi htjeli od kuće, ali eto, tako da se neko brinje. A ne bi, sad u dom ošao, sad ne bi. A ne znam za kasnije. Dok još uvijek možete, ili dok tako? Još mogu, makar mogu s ovim kolicima prići, dopići, sebi napraviti. Ali ako, za sad ne bi. Ali ako budem primoran, što ne bi ošao? Ja da vama bude lakše ovako, da se ne bi više, evo ne znam, pa evo ti, ona, padali. Evo. Ona mene odvede tamo do WC-a i ja. Iziđe vam, sačeka me ovdje, ja je vikend i kad završim nuždu, dođe buše, ja sad završim sve. I ona mi samo pomogne da se popnem na ova kolica, ja, nezgodno. A s ovim ne mogu ući tamo. Ja. Jedini je problem je kad siđem sa ovih kolica na šolju, onda... Nisam siguran, 2 puta sam pao tako, ja, pa se udarim u nogu. Pa gore mi je ono što se udari nego išta. Ja. Da ne mreš spavat nikako, čitavu noć. Samo javući, plaći, kreće. A kome, šta vrijedi to? Ono, na najviše odjela, kost me boli. Vjerovatno, ja pitam doktorice, kaj nije to, misli kaj nju, da si povrijedio je. Ti samo u kost, zakačio kosti, pa od tuda dođe nekad, kako nju pošaljem do nešto da kupim, vodim tam, pa na koljenima dođem. Ja, još gore onda, još teže. Pa uzmem ova kolica, ako ne mogu da se popne, pa guram i presebu, pa polako. Teško, gore, Mirza. Šta ću?
Mirsade, ako Bog da, evo, da bude dobrih ljudi, da vas obraduju kolicima, hranom, evo ovima, ovim stvarima koje su vam potrebne trenutno. A ja vam samo evo želim da budete, ako Bog da, što bolje sa zdravljem i da nema više tih bolova, da to malo, evo... Ja isto, najviše bolje da mene vole. Da mene vole nikako, da bar... Da mogu da ono, pa i protezu čisto, isto da pravim. A neće biti kao prije vam. Ja. Ja nemaš oslonca ni na jednoj nozi. Ja, teško. Opet neko mora biti blizu tebe. Da ti pomogne, jest. Al dobre, bit će bolje, vajda. Ako Bog da. Hvala vam, Mirsade. Nema na čemu, hvala i vama.